Test. Radi, savršeno, logi kamera radi, svijetli, savršeno i to, samo mi treba neko svetlo, veštačko, evo recimo browser activated, pa ko bonica. Veliki pozdrav za sve vas, dobro vi meni došli, gde ste vi meni, nije nas zaista dugo bilo, to bi se reklo za buduće osobe koje reklamiraju bilo šta, da imaju čisto uvid o onome što može da ih zadesi, to što je mene zadesilo, pa da se bacimo posla. Inače ovo je jedna i reklama za Tehnomaniju, ko može još njih da reklamira, oni su sami savršeni, tako da ovo je čisto da obavistim ljude koji me prate onako. Jeste da smo mali, 6000, nema nas mnogo, od čega prosjek 20-50 korisnika, onako što bi se rekao konstantno, ali jaki smo, ne damo se, to je dobro. Čemu se zapravo ovdje radi? Pa svi znate moj problem koji onako tokom live-ova spomenem, pa čisto onako ukratko što bi rekao da spomenemo. Reč je o tastaturi, jao, Fantekova tastatura, bombonica, onako savršeno, čoveče, svetli ko novogodišnja jelka, ma ne treba ti, brate, ni jelka, ni ništa kad vidiš RGB onako da ti svetle, ono super, savršeno. Da se mi vratimo na samom početku priče, kao Gospodari prstenova u ovoj novokomponovoj seriji o Gadrijeli, jel tako? Prošle godine uzmem ti ja, pošto mi je bio potreba hard disk od 2 TB, super, to sve meni stiže kurirskom službom, City Express. Onaj batica kad je otvorio onaj kombi, druže, ja kad sam video kako njemu, to jest šeta onaj roba od tačke A do tačke B, važi ništa, preuzimam ja tu taj hard disk, tamo šaplju tras, pacujem ti u kompjuter, startam ti ga. Sad ono, šta se dešava, druže moji? Šta može da se desi? Brate, krene ono Noš, brate, ja kažem, pa ja nisam uzeo zvučnik, brate, nikakav zvučni efekat i tako tog tipa. Ja uzeo hard disk. Međutim, šta? Konstatovalo se da je hard disk kaput. Ok, reklamiram ti ja hard disk, skoknem ti u tadašnji win-win i pitaju me šta želim, da li želim hard disk ili ti povrat novca. Pošto sam ja u tom momentu, pošto je to potrajalo čekanje 2 nedelje na tu reklamaciju, šta ti ja znam, ja sam umeđu vremenu našao neki drugi hard disk ovdje kod nas u Hitimu za male pare, 3 TB, ne znam koliko sam platio, 12.000, u onom momentu, valjda kad je bilo ludovanje oko onog mininga sa tim hardovima, čija mija bijač, sad ja znam. Ja sam pitao da li, pošto mi taj hard disk više ne treba, da li ja mogu da dobijem tastaturu, pošto sam vidio stvarno, brate, onako divnu tastaturu, zaista mi trebala neka fina tastatura s anti-go sistemom, ma treba ti, pošto igram ovu igricu Vatanda, ti kad aktiviraš onaj radar pa prebacuješ druže, treba ti 1000 dugmića, znate, kogod je igrao War Thunder i kogod Anti-Ghost poznaje, znate o čemu pričam, tako da tastatura je bila savršena za te stvari, bombonica. Naručujem ti ja tu tastaturu, stiže za 2 dana, glomazno, nisam snimao recenziju, ali čisto da kažemo o kojoj tastaturi je reč. Fantekova MK852 MCB Fantek tastatura, ok, za 6000 dinđi, koliko je koštao tada hard disk. Uzmem ti ja, otpakujem ti i kao svaki normalan korisnik uređaja to promućkaš onako pre potrebe, okreneš, obrneš, međutim ja već pri tom okretu osjećam nešto da cvrkuće unutra. Mislim stvarno onako šrafić iz tačke A do tačke B šeta unutar tastature. Kažem, dobro, što mi to isto stiglo kurirskom službom, City Express, ali što je, pazi, interesantna stvar, sve ono što se nalazi, jel te, unutar kombije, kao što rekoh, njima to šeta od tačke A do tačke B unutar vozila. Znači, to nije fiksirano, druže. Ja ne znam, neću da se bavim njihovom logistikom, ali kako oni prevoze one zebancije, kako to stigne do ljudi ispravno, ja stvarno ne znam, ali meni je hard disk stigao kako jeste. Sad, tu tastaturu što sam ja dobio, pokazala već da je nešto crkuće unutra da šeta. Verovatno tokom transporta se desilo kao i sa hard diskom. Ništa, ja uključujem tastaturu, ja vidim savršeno na svetli, super divno, ma ko bombona, kao
Ljudi, kad vam kažem ko bombonica, jelka vam ne treba, radi ona savršeno, tako da sam ja ignorisao ono cvrkutanje unutra, taj šarafić što šeta iz tačke A do tačke B, i tako nakon mjesec dana pokazuje svoje nedostatke ta tastatura. Gubi funkcionalnost na V, S, D, R i tako to, kad sam trebao lika da popravim, nisam mogao da ga popravim, krene popravke pa stane, tako da ne dužimo priču. Ja reklamiram tu tastaturu i sad mene pita tada taj čovjek u vinu, opa, opet ti. Kažem da, tastatura, važi, džabu, tras, čekam ti ja tu sat vremena, nebitno, uvijek nekih problemi, struja nestane, ne mogu da prođu sa tim listićima za reklamaciju pa se to čeka, nebitno, izgubiš svoje dragoceno vreme, reklamira se to, ok, šta želim, tastaturu ili povrat novca. Ja kažem, drugi uređaj, drugu tastaturu, super, ja navedem šta se dešava i džabu tras, stigne stvarno nova tastatura sa novim serijskim brojem, pogledamo, krenem, vidim nova tastatura, nema onog mog kikirikija kog sam fiksirao, znaš, onako, i tako to, sve je super. E sad, šta se dešava? Nakon mjesec dana, tada gubi isto funkcije, ali na to R, F i V, obično V. Ja sam nju testirao odmah, pre nego sam je odneo na drugim igricama, na Keyboard Online test, sistema pustim, ono piše non stop, aktiviram osvjetljenje RGB kontrolu, neće da svetli na R, neće da na V, neće na F, na ovim ostalima svetli, ništa, ja je vratim, dobar dan, isti onaj čovjek, isti onaj čovjek koji mi je reklamirao već, opet ja nosim na tastaturu, da, opet ja, šta je sad, kažem tastaturu, pa kako sad, ja kažem, a ne znam, isti simptomi, daj ništa ovamo, pišemo opet novi zahtev, džabu tras, stigne meni ista ta tastatura, uz njihovo obrazloženje, nisu pronašli nikakav kvar. Nisu nikakav kvar pronašli. Šta se dešava? Nisu pronašli kvar. Ništa nisu oni pronašli. Ja reklamiram, navedem, pošaljem video materijal, čisto da vide o čemu se tu radi, šta ja znam. Ode, tastatura, kog datuma, meni sramoti da kažem koji datum je to, 2002. godine jeste, 7.4. Broj reklamacije taj. Datum isteka garancije 2004. Ok, ja čekam od tada do sada. Uz povremene pozive, nisam ih smarao, to je možda i greška, ali zvao sam ih jednomesečno. Da provjerim, o čemu se radi. Prođe april, dođe maj, zovem ja njih, da pitam o čemu se radi, pošto su rekli da će me zvati nakon mjesec dana, vidim niko me ništa ne zove, zovem ti korisničku službu, navedem ti ja reklamaciju džabu tras. Ok, vidjet će što mogu da učine, objasnim ja o čemu se radi, oni će vidjeti da ubrzaju taj proces, da vidi šta se dešava sa službom za reklamaciju i džabu tras, jel te? Meni treba tastatura, imamo ovu Buđevu, Hama tastaturu bez Antigos sistema, muke žive, znate šta je, neću da kupujem, bacio sam 1.500 dinara, mislim 1000 valjda. Bacio sam, neću sad da kupujem drugu tastaturu kad je ovo jedna reklamacija, jel te? Mogu da preživim bez ovog Antigos sistema. Problem nastaje, kao što je i nastao, starta kupovine te tastature, to jest ne od tastature, od hard diska. Zovem ti ja na današnji datum, teo sam 5. oktobra da zovem pa da dignem revoluciju Tehnomaniji sa tastaturom, ali 12.10. Ali neka bude 12.10, revolucija tastature na Tehnomaniju. 12.10. Zovem ja, dobar dan, ja navedem broj reklamacije taj i da proverim. I ona meni kaže, gospodine, vi ste ovo preuzeli? Tastatura je u pitanju, pa vidim da je ovo preuzeto iz maloprodajnog objekta. Preuzeli? Ne vidim kad i vidim samo da je preuzeto iz maloprodajnog objekta. Ne, gospođo, nisam preuzeo. Da, ovdje stoji da ste vi preuzeli uređaj. Ne, nije se preuzelo i sad ja krenem ovo sve što sam vama ispričao. Jednu reklamaciju, drugu reklamaciju, da sam ja dobio drugu tastaturu i tako to. Vi stvarno imate prava, dokle vama važe garancije, vi imate prava. Ona je meni rekla isto kao i prethodnog puta i preprošlog puta. Obavestit ćemo vas, obavestit ću kolege, džabu tras. E sad, jedno pitanje za ljude. Za ne ljude Kako ja mogu da preuzmem nešto
Kako ja mogu da preuzmem nešto ako sam kao korisnik zahtevao rješenje reklamacije da mi se povrati novac? Ja ću da slikam ovo. Slikat ću. Da biste bolje vidjeli. Kako ja mogu da preuzmem nešto ako sam zahtevao povrat novca? Pitanje je. Ko je ovdje zapravo lud? 6000 dinara. Ali neko za 6000 dinara, druže. Radi nedelju dana, kao što ja radim, recimo. Za ovaj pišljivi minimalac. Dobro, on je sad malo veći, ali to je i dalje pišljivo. Ne vidim rješenje. Pomozite mi. To je 6000 dinara, ljudi. Ej. A šta vam ovo Tehnomanija treba? Koliko para imate? Dajte mojih 6000 dinara da ja kupim novi uređaj kod vas, da bi opet crko i ja opet da ga reklamiram kod vas. Da bi imali šta da radite. A nemojte da ste takvi. Vratite moje pare, ja ću opet uzeti neku tastaturu kod vas, da imate šta da radite. Nemojte da ste takvi, da se prukate za 6000 dinara. Ali skupi se. 6000 od mene, 6000 od komšije, od Paje, od Baje, od Daje, od Indija, od Aki Maki Pakija, od Joce, od Psiha. To se skupi, ljudi moji. To su velike pare. I zašto bi ja njima poklonio? A problem je nastao u Tehnomaniji. Ani tu nešto smrdi. Smrdi ko onaj klovan, njihov logo, znaš. Gdje god imamo tako nešto je zlobno, onako klovan, mađioničar, znaš. Kakav je logo, upamtite. Da li je možda vredno da kupite nešto kod takvog lika? Ali ja ću razmisliti da ću da. Neću da propadnem za 6000 dinara, ali kao što rekoh, ima ko hoće. Ništa je vreme da se beži iz ove zemlje. Da se pobegne, to je moj zaključak. Ili ti u neku pećinu kod Mecete Cecete. Ili negdje da je bolje. Uvijek ima bolje. Jer ovo nema smisla, mislim, da se ciganišemo za ovakve stvari. Čemu to? Ovaj razgovor može biti snimljen u cilju unapređenja usluga. I vi ćete biti unapređeni. Svi operateri su trenutno zauzeti. Molimo vas, sačekajte. Tako je, 7.4.2022. Znate kako, evo ja ću sad dan, to je Radovanović Dragan, da prosladim upit, da kažem da vi niste to preuzeli, da vidimo onda šta je. Eto, tako se odugovlači već danima, mjesecima, što je najgore, mislim nedeljama, mjesecima, danima, kako god. Non stop sa time da sam ja preuzeo uređaj.